grad je dao milion dinara za kupovinu videobimova, jer mi sada imamo svaku učionicu, u svakoj učionici imamo videobim, internet, računar sa slušalicama i mikrofonima, tako da smo spremni da držimo online u realnom vremenu. Takođe, grad je dao milion dinara za kupovinu opreme za zavarivanje za jedno radno mesto. Ranije je učestvovao u kupovini CNC glodalice i kupio je auto Fiat Pandu koja se koristi za obuku na smerovima tehnika drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Što se tiče Ministarstva prosvete, mi smo prošli projekat modernizacije 1, koji je podrazumevao izgradnju i adaptaciju 800 metara kvadratna tehničke škole i 300.000 evra za opremu. U okviru te opreme mi smo prebili salu za fizičko, dobili smo stolove, stolice, opremu za PLC programiranje, set naprednih elektropneumatskih komponenata, opremu za smer elektrotehničar za elektroniku na vozilu i još mnogo toga. Ukupno 105 računara smo dobili, 105 monitora, dobili smo kompletna internet mreža je postavljena u celoj školi po najsavremenijim standardima. To je to prvo opremanje. Drugo opremanje, ušli smo i u projekat modernizacije 2, koji podrazumeva opremanje ovih obuk za organizovanje kurseva za odraslih, a sva ta oprema će se koristiti u redovnom školovanju. Znači, to će se jednostavno kvalitet nastave u tehničkoj školi mnogo podići sa tom opremom. Htio bih da napomenem da glavni kvalitet tehničke škole nije samo u toj opremi, iako je izuzetno vredna i skupa, već u kadru. Mi imamo 15 elektroinženjera, 13 mašinskih inženjera, 4 saobraćajna. To je ogroman potencijal. Posebno bih hteo da istaknem profesore opšte društvenih predmeta, koji spremaju učenike iz srpskog, iz matematike, iz fizike, iz preduzetništva, gde postižemo zapažene rezultate, gde se takmičimo u rangu i gimnazije i ostvarujemo izuzetne rezultate. Evo sad imamo rezultate na takmičenju iz sociologije, iz istorije, matematike, preduzetništva.